Ja sam danas, čini mi se, ne manje srećan nego što ste vi, mladi kolega i koleginice, danas srećni potpisivanjem ovog ugovora o vašim specijalizacijama. Srećan sam možda i više od toga, obzirom da sam u prethodnom periodu bio aktivni sudionik u svim ovim projektima koji su kao rezultat imali poboljšanje kadrovske infrastrukture u pirotskom zdravstvu, a samo na osnovu projekata koje je lokalna samouprava, ne gledajući mnogo zakonsku regulativu koja reguliše sistem zdravstvene zaštite u Srbiji, uspevala da realizuje na svom području. Kada sam već spomenuo tu zakonsku regulativu, imam obavezu i da kažem da je ova regulativa malo čudna i mnogima nerazumna, a kao krajnji rezultat, evo, došli smo do ovakve situacije da mnoge zdravstvene ustanove u Srbiji imaju kadrovskih problema upravo zbog situacije zabrane zapošljavanja i iz prethodnog perioda zabrane nekih specijalizacija. Lokalna samouprava, grad Pirot, je i ovom problemu, makar i privremeno na ovakav način, doskočio time što je shvatio pre svega ove probleme u pirotskom zdravstvu i kao odgovorna lokalna samouprava svojim aktivnim učešćem, evo, našla još jedan model da stipendira 5 mladih budućih specijalizanata koji će, kada budu završili svoje školovanje, itekako pomoći bržem rešavanju ovih kadrovskih problema u pirotskim zdravstvenim ustanovama koji će u narednom periodu biti još evidentni. Vama mogu samo da čestitam na izboru. U stvari, vi ste se sami kvalifikovali svojim referencama koje ste poneli sa vašeg fakulteta. Želim vam da uspešno savladavate nove programe na vašim specijalističkim studijama i da se sutra vratite u Pirot i nađete svoje mesto u pirotskom zdravstvu. Čestitam još jednom.